Nastavak čitanja knjige Zakon Boži. Naslov o poklonima. Da bismo pred Bogom izrazili našu odanost i poštovanje za vreme molitve, ne bi trebalo da sedimo, već da stojimo. Jedino bolesnima i vrlo starima, onemoćalima, dozvoljeno je da sede dok se mole. Spoznajući svoju grehovnost i nedostojnost pred Bogom, mi u znak našeg smirenja pratimo našu molitvu poklonima. Oni su ili pojasni, kad se naganjemo do pojasa, ili zemni, kad se klanjamo i spuštamo na kolena, dodirujući glavom zemlju. Kakva može biti molitva? Ako smo mi i naši bližnji zdravi i u blagostanju, i ako imamo gde da živimo, šta da obučemo, šta da pojedemo, tada smo dužni da proslavljamo Boga i da mu zahvaljujemo u našim molitvama. Takve molitve nazivaju se pohvalnim ili blagodarnim. Ako se sa nama dešava bilo kakva nesreća, bolest, nevolja ili nužda, mi ne trebamo da osuđujemo Boga za to. Mi treba da se molimo Bogu za pomoć. Takve molitve se nazivaju prozbenim. Ako učinimo neko rđavo delo, sagrešimo i skrivimo pred Bogom i bližnjima, tada od njega treba da molimo oproštaj, da se kajemo, a sa bližnjima da se izmirimo. I takav postupak i takve molitve se zovu pokajnim. Budući da smo grešni pred Bogom, postojano grešimo, dužni smo da se uvek pre nego što za bilo šta molimo Boga, na početku molitve pokajemo i tek tada da molimo od Boga to što nam je potrebno. To znači da pokajna molitva uvek treba da prethodi našoj prozbenoj molitvi. Kada Bog sluša našu molitvu? Pristupajući na molitvu, mi smo dužni prvo da se pomirimo sa onima kojima smo učinili zlo, šta više i sa onima koji su ljuti na nas, a potom s poštovanjem i pažnjom da stanemo na molitvu. U vreme molitve svoj um treba učiniti takvim da on ni o čemu drugome više ne misli, da bi naše srce želelo samo jedno, da se što bolje pomoli i ugodi Bogu. Ako se budemo molili ne pomirivši se sa bližnjima, i ako se budemo molili žurno, ako za vreme molitve budemo razgovarali ili se smejali, tada naša molitva neće biti ugodna Bogu. Takve molitve Bogu nisu ugodne i ne uslišava nas. Šta više, može nas i kazniti, popuštiti neku nedaću i nevolju na nas. Radi marljive i pojačane molitve i dobrog blagočestivog života ustanovljeni su postovi. Post, to su dani kad smo dužni da više mislimo o Bogu, o svojim gresima pred Bogom i da se više molimo, da se kajemo, da ne razdražujemo nikoga, da ne vređamo, već naprotiv, svima da pomažemo da čitamo zakon Boži. I da bismo to lakše sprobili, treba pre svega manje jesti, sasvim ne jesti mesa, jaja, mleko, mrsnu hranu, mlečne proizvode, i jesti samo biljnu posnu hranu, hleb, povrće, voće. Mrsna hrana izaziva u nama želju da se ne molimo, već da spavamo i obrnuto. U deci izaziva želju da se preterano igraju, viču, skaču po kući. Dakle, najvažniji i najduži post biva pred praznikom Paske, Vaskrsa, i on se naziva Velikim postom. Pitanja: kada se možemo nadati da će Bog uslišiti našu molitvu? Šta treba činiti da bi naša molitva bila pažljiva i usrdna? Uslišava li Bog molitvu ako se molimo brzo i rasejano? Šta je ustanovljeno radi marljive i pojačane molitve? Šta je to post? Odgovor sledi sledećeg dana. A Bogu našem slava i hvala vavijek. Amin.